snimam te pesme da meni bude lakše i gomilam ih i gomilam ih, razumeš, dok se neki tu ono osliči i neke lignjice zaluđuju i žive u tim iluzijama da su me nadmašili u mnogim stvarima, u stvari ovaj, ne znaju da mogu da ih ispuhujem ono za dve sekunde, razumeš? Ali nama je ono, znaš, strava, jer ti kad gledaš kitove, razumeš, koji gledaju lignjice i osliče girice, razumeš, ono, i smeškaju se, ono, znaš, jasna situacija je. Tako da osliče girice i lignjice, budite u gasu da ste najjači i dalje, jer, što kažu neki ljudi oko mene, odavno si se dokazao, znaš, meni više taj, ta nagrada neka, to meni ne trebaju ti mesingani pijehari.